doni deo Adidas. Babu bayenako matematika, babu bayenako matematika. Amenine ideto, amenine ideto. U osnovnoj tu klameje učiteljica, u osnovnoj tu klameje učiteljica. A meni ne treba to, a meni ne treba to. Yo, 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 yo. Goni deo Puma, doni deo Adidas. Goni deo Puma, doni deo Adidas. A to jest Kuba trenerka, a to jest Kuba trenerka. Yo, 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 yo. Goni deo Puma, doni deo Adidas. Goni deo Puma, doni deo Adidas. I moja buźna batika, i moja buźna batika. Yo, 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 yo. Šta bi ti, teo bi da budeš neki špeker maturi, ali ti nemaš šta radiš. Ni narodi batali, bolje ti je kući paliti. Maturi. A šta bi ti, šabano ti. A šta bi ti, da budeš špeker maturi. A šta bi ti, treba ti šuka pregolema od 500 evra, treba ti gajba usred centra, ti to nemaš, treba ti tenko da spržila garerna, očuvana obrvica, bez keša ti ne pomaže debra. Si smešan, čuskaš sa tim pričem koje štekaš, misliš da niko ne izvaljuje da si retard, a to je stvar, brate, tako očigledna. Uzmi digitran sam, izračunaj tebra. Babu bajenako matematika, babu bajenako matematika, babu bajenako matematika. A meni ne ide to, a meni ne ide to. U osnovnoj tu klameje učiteljica, u osnovnoj tu klameje učiteljica. A meni ne treba to, a meni ne treba to. Babu bajenako matematika, babu bajenako matematika. A meni ne ide to, a meni ne ide to. U osnovnoj tu klameje učiteljica, u osnovnoj tu klameje učiteljica. A meni ne treba to, a meni ne treba to. Yo, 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 yo.